svima. Čujemo se lepo. Pre svega, veliko mi zadovoljstvo da danas zajedno sa vama možemo da ugostimo ministra Đorđevića, ministra za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja, koji je danas došao u našu opštinu. Molim vas jedan veliki aplauz. Veoma značajna poseta gospodina Đorđevića. Kao što i sami znate, u proteklom periodu Smederevska Palanka nikad prisniju i jaču vezu nije imala i sa Vladom Republike Srbije i sa resornim ministarstvima. Dokaz tome je upravo i danas poseta ministra Đorđevića, sa kojima smo, Bože hvala, znamen. Imali smo veoma konstruktivan sastanak u lokalnoj samoupravi, dogovarali se šta je to što ćemo naravno periodu raditi zajedno i naravno zahvalili se na svemu onome što je ministar Đorđević i resorno njegovo ministarstvo pomoglo opštini Smederevska Palanka. A mogu samo da vam dam jedan primer, da smo u 2017. godini Centar za socijalni rad je isplatio ukupno oko 3 miliona pomoći najugroženijim stanovnicima opštine Smederevska Palanka, a u periodu do 2008. godine, do 2016. godine, kada je našom opštinom upravljalo bahato rukovodstvo, kao što i sami znate, sve ukupno je taj iznos iznosio 200.000 dinara. Eto, to vam je samo jedan dokaz i paritet da stvarno Vlada Republike Srbije i sva resorna ministarstva stoje i daju nam vetar u leđa za sve ono što nas čeka u narednom periodu, a čeka nas mnogo lepih stvari i siguran sam da u zajedničku pomoć ćemo te lepe stvari zajedno ostvariti i da će konačno Smederevska Palanka stati na zdrave noge. Hvala vam još. Želim da vam se zahvalim što ste došli u ovom broju, kao što je i on rekao, Vlada Republike Srbije radi i želi da brine o svakom svom građaninu. Ovde vidim da ima najviše naših starijih građana i naravno najviše o vama. Mi znamo da ste vi i najviše doprinuli u nekom ranijem periodu da izgradimo našu zemlju, da ste bili uvek tu kad je bilo zemlji najpotrebnije, da kad je trebalo da se neke odlučujuće mere donose, da ste vi najviše pretrpeli i verujte mi, ja mogu da vam kažem u ime Vlade Republike Srbije da nikada više neće biti dozvoljeno da budete zaboravljeni, nego kad god bude država trebala da podeli nešto sa svojim građanima, na prvom mestu će tu biti najstariji. Ja se izvinjavam ovima koji nisu najstariji, a ovde su danas, ali svi zajedno treba da podržimo i ove najmlađi koji su ovde, ove najstarije naše građane, jer oni su najzaslužniji što danas imamo ovu našu lepu zemlju, što smo izgradili ovako kako smo izgradili i na svemu onome što rade danas za našu zemlju, to je da podržavaju nas u ovim merama, jer imaju viziju i vide i poverenje u to da mi želimo da izgradimo jednu modernu zemlju u kojoj će upravo ovi mladi građani sutra da žive i da žive po jednim potpuno drugačijim okolnostima. Ja sam došao u Smederevsku Palanku ne prvi put. Pričali smo i ranije, ja znam da Smederevsku Palanku recidiv neke prošlosti mnogo opterećuje, da mnoge loše odluke su donošene, da su ljudi koji su vodili Smederevsku Palanku vodili je na takav način da su prvenstveno gledali sebe, da ne mogu da kažem da su gledali malo građane, jer ja mislim da za vas građane upravo ništa nisu radili. Da ono što danas vi nosite kao teret i teškoću življenja u Smederevskoj Palanci jeste recidiv jednog bahatog ponašanja u nekom ranijem periodu. Mi ne želimo više to da dozvolimo i moramo da napravimo takva jasna pravila da više nikada niko ne može tako da se ponaša. Mora da postoji odgovornost i mora da postoji težina izgovorene reči. Ovi ljudi koji treba da vode Smederevsku Palanku mora da znaju da sutra, odnosno danas kad vam nešto obećavaju, da to sutra mora i da urade. Ne treba lako i olako davati obećanja, jer lako je da, evo ja ispred Vlade Republike Srbije, da vam kažem da treba da i rešit ćemo vodovod, to će biti vrlo, vrlo teško. Ali vodovod mora da se reši. Kako god, on mora da se reši, jer to je jednostavno nešto što predstavlja jedan normalan život u 21. veku, a Smederevska Palanka ne treba da bude taoc
nije nečega što se ranije dešavalo, već treba da bude rame uz rame sa svim drugim gradovima u Srbiji. Zašto mora da se reši vodovod i zašto mora da se reši infrastruktura? To je jedan od osnova zašto sutra možemo da dovedemo i nove investitore. Zašto mogu da se otvaraju nova radna mesta. To je uslov zašto će bilo ko, ne govorimo uopšte o stranim investitorima, govorimo i o domaćim, govorimo o ljudima i u Smederskoj Palanci, da bi ostali ovde da žive, moraju da imaju osnovne uslove za život. A da bi imali osnovne uslove za život, jeste da imaju normalan put, da imaju školu, da imaju dom zdravlja, da imaju vodovod čist, da imaju vrtić i da imaju osnovne uslove života. To je ono što mora da lokalna samouprava vodi račune u nekom narednom periodu i da ispravi. Za to nam treba pomoć svih vas, za to nam treba da zajednički radimo, ovde niko neće drugi da brine o Smederevskoj Palanci, do vas samih u Smederevskoj Palanci najviše. Ja mislim da vi u Smederevskoj Palanci najviše volite Smederevsku Palanku. Tako da, imate i u meni, kao Ministarstvu rada za zapošljavanje boračkih i socijalnih pitanja, partnera u svemu ovome. Ja ću naravno gledati sve što je u moje moći da pomognem. Neće biti lako, očekuje nas naporan posao, ali ja sam duboko uveren da u nekom sledećem razgovoru između nas biće nekih projekata iza nas i da sigurno će Smederevska Palanka da ide nam. Ja sam danas između ostalog došao i da odgovaram vama na pitanja i mislim da odgovor i odgovori oni koji se nalaze na vlasti treba da odgovaraju svojim građanima, da vam možda i nešto objasnim, pojednostavim, dam neko objašnjenje za nešto, ali da budem iskren prema vama i na kraju da vidimo i vi da vidite u meni šta su to pravila Republike Srbije. Ja pozivam vas sada slobodno da postavljate koje god hoćete pitanja, ja sam tu da vam odgovorim.